U malom likovnom salonu Narodnog muzeja Šumadije otvorena je izložba Mile Gvardiol, arhitektonske varijacije, umetnici iz Beograda koja se drugi put predstavlja likovnoj publici u Kragujevcu. Mila Gvardiol priredila je 42 samostalne izložbe i učesnice je više od 300 kolektivnih. Izložba je dostupna do 19. septembra. Koncept slika zasnovan je na pojednostavljivanju postojećih građevinskih objekata koje na milinim platnima dobijaju primesu pre skulpturalnog nego arhitektonskog karaktera. Ovog puta u tehnici akril na platnu obraća se likovnoj publici. Postavka arhitektonske varijacije dolazi u Kragujevac posle nekoliko gradova u Srbiji. Ja sam inače slikar koji slika geometrijsku abstrakciju i negde polazište za sve moje slikarske opuse i arhitekture. Ja uzimam fragmente arhitekture, prevodim na neki svoj jezik i pravim slike ili recimo neke digitalne grafike i prosto neki mediji u kome se ja izražavam. E sad, ova izložba pred vama je omaž bloku u kome ja živim. Ja živim na Novom Beogradu i tu su sve zgrade onako poprilično podsjećaju na neke geometrijske forme jer je u pitanju brutalizam. I ja sam odatle pokušala da izvojim neke elemente koji su za mene bili onako najintrigantniji. Izbrisala sam svako svedočanstvo da tu neko živi i pretvorila te zgrade recimo u neke trodimenzionalne objekte ili skulpture. Na ovim slikama vidimo pozadinu i još te tri dimenzije o kojima ja pričam, samim tim mi na slikama vidimo neka tri tona. Negde radim u istom tonalitetu, a negde radim u različitim valerskim odnosima. Arhitektura je nekad bila ta koja nadahnjuje umetnost, nekad je iz umetnosti arhitektura crpila inspiraciju. Kako je to sada u savremenom dobu? Evo vidimo, vi ste primjer da je to moguć taj spoj, ali ovako u tom nekom likovnom, estetskom, umetničkom, kada gledamo arhitekturu savremenog doba, koliko je ona ili će biti možda jednog dana deo umetnosti? Pa, znate, mislim, prosto, eto, danas dolazimo do neke tačke gde se umetnost nekako, sve smo već videli, sad pokušavamo nešto novo da napravimo, pa se negde možda i vraćamo onim nekim starim vrednostima, ali neki umetnici, poput mene, žele da, kao što je Kazimir Maljević izbrisao sve, pa je rekao belo na belom i to je kraj slikarstva. E, ja sad želim da se ne vidi potez četke, želim da prosto tu svoju sliku prevedem na nešto što možda publici izgleda kao digitalni print. Znači, možda ja tu negde koketiram sa tim novim medijima i pretvaram nešto što je tradicionalno u nešto što je, recimo, savremeno. Ove zaista slike i sada kada ste pojasnili omaž gde su i gde zaista ove zgrade postoje, izgledaju i futuristički i zaista ova oštrina tih geometrijskih linija, na kom je rađena, kojom tehnikom, na kom je rađeno materijalu i da li su ovi formati jedini, da li je negde još viđena ili je u Kragujevcu prvi put? Pa ja sam slikar koji voli brzo da slika. Ja imam neku ideju, pretočim to u skicu i onda kreće to moje slikanje na platnu. Ulje je tehnika koja se dosta sporo suši, bez obzira što stavimo i tu neke dodatne materijale, neki sikativ i tako, ali opet se on malo sporije suši od akrila. Akril je nešto što je za mene onako jako blisko, prijemčivo, gde ja mogu brzo da uradim to što želim, to je svoju ideju da sprovedem u delo, a i dozvoljava mi da napravim te plošne površine gde se ne vidi potez četke. Pitali ste mi još. Pitala sam da li je ova izložba još negde bila. Da, ova izložba je bila u Aranđelovcu, u Savremenoj galeriji i bila je na Novom Beogradu u Blok galeriji, evo treći put, i u Pančevu u galeriji Bata Mihajlović i evo po četvrti put, to jest drugi put sam ovde kod vas, a prvi put prikazujem ovu seriju i ja mislim da ću nju još malo da, jer prosto i svake nove izložbe ja tu nešto novo uradim. Malo se razvije ta faza, a ispram galerije koju dobijem po konkursu, ja onda nekako, kako da kažem, tu fazu primenim na taj prostor.
evo, ako vi ste udahnuli život u jednom stambenom bloku, opet preveli ste ga na univerzalni umetnički jezik, ova postavka može da bude negde izložena i u svetu, nema nikakve razlike s obzirom šta ste rekli da je tema. Veoma ste aktivni, preko 300 kolektivnih izložbi, šta vas motiviše, ko je vaš likovni uzor? Jao, pa sad likovnog uzora ja nemam, mislim mogu sad da pričam o slikarima koji se meni sviđaju, ali sad je to prosto onako jedna široka lepeza, eto izdvojila bi recimo možda Knifera, ali ima tu još dosta umetnika kojima se ja divim. Ono što mene pokreće je prosto ta umetnička, kako da kažem, želja i potreba da mi stvaramo. E sad kad mi nešto napravimo, mi to možemo da zadržimo za sebe u svom ateljeu, a ja sam neko ko voli da priča o svojoj umetnosti i onda su meni galerije idealna mesta za to, da se susretnem sa publikom i da čujem kako oni reaguju na moju umetnost, to jest na ova dela koje prikazujem. Da li mladi umetnici imaju dovoljno sada i prostora i da li ima dovoljno mesta za sve i da li je produkcija inače što se tiče vaše generacije zadovoljavajuća, da li ste vi zadovoljni? Pa ja jesam poprilično zadovoljna, ima dosta galerije i novi galerija privatni koji se otvaraju, imamo mi mesta gde ćemo da izlažemo, ali problem je inostranstvo. Srbija ima šta da ponudi, ali mi bi malo da se i otisnemo u svet, e tu dolazi problem, jel ako želimo negde dalje da izlažemo, onda tu dolaze do tih finansijskih troškova, da treba da uzmemo ne samo dozvole koje i nisu nešto puno skupe, ali taj transport, radova, pa neke galerije tražu da im se plati zakupnina prostora i tako dalje. Srbija po meni ima odlične prostore i mislim da naši umetnici su dosta ovako i produktivni, a imaju šta da daju. Mislim, ja sam sa našom scenom baš zadovoljna. Autorka Mila Gvardiol aktivna je učesnica likovnih kolonija Festivala digitalne umetnosti, a njen umetnički rad višestruko je nagrađivan. Nastupajući period će nam biti veoma dinamičan i raznolik. Imamo sada trenutno izložbu Mile Gvardiol drugi put u Malom likovnom salonu Narodne muzeja Šumadije. Prvi put nam se predstavila sa izložbom Raskršće, ovaj put sa arhitektonskim varijacijama. Ako ovu izložbu možete pogledati do 19. septembra, od 19. septembra imamo izložbu Angeline Vukosev, pa zatim još dve izložbe do 4. međunarodnog bijenala Artije. Mila Gvardiol rođena je u Beogradu 1979. godine. Diplomirala je na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu na odseku za zidno slikarstvo. Doktorirala je na odseku za digitalnu umetnost. Pored izlagačke karijere, razvija i pedagošku. Predavala je na Fakultetu primenjenih umetnosti, članica je ULUS-a.